Prvi među srpskim zvaničnicima koji je potvrdio i rekao da je u Srebrenici počinjen genocid bio je Milorad Dodik. Dakle, ja znam savršeno dobro šta je bilo. Bio je genocid u Srebrenici. To je presudio sud u Hagu. I to je nesporna pravna činjenica. Dakle, ja znam savršeno dobro šta je bilo. Bio je genocid u Srebrenici. To je presudio sud u Hagu. I to je nesporna pravna činjenica.